Prvo jedan veliki pozdrav sve gledalce sa kanala Balkanska Oštrica. Danas smo u izuzetnoj prilici da razgovaramo sa gospodinom Ilijem Čelarom, koji je prevodilac, autor, saradnik MI5, saradnik Johna Kennedy-a takođe, svetska ličnost, dobro poznato lice kod nas na kanalu. Dobar dan, dobrodošli. Još bolje vas našli. Pozdrav svim tvojim gledalcima i tebi posebno. Hvala vam. Hvala tebi što si me pozvao. Naravno i drugi put. Ovo je neku ruku nastavak emisije koje smo prošli put pokrenuli u projektu Globalista, to jest kako ih neko zove, satanisti, globalisti, svejedno. I jedno su i drugo su. Pričali smo prošli put o financijskom aspektu i krizi koja je neku ruku namerno izazvana i koju će to posljedice imati za sve nas. Danas ćemo razgovarati o drugom delu tog projekta satanističkog, globalističkog. Da li su to u pitanju ratovi, nove malverzacije, nova koškanja. Da ne dužim, šta nam zapravo njihov plan sprema i donosi? Ovako, Marko, da bi mi shvatili šta se zapravo dešava, mi imamo jedan instrumentarij koji se zove zdrav razum. Zdrav razum će vas sigurno dovesti do istine, a to je zapravo suština. O čemu se tu zapravo radi? Pazi, sad je došlo do novog talasa turbulencije u svetu, a izazvan je takozvanim, jel tako, lažnim ratom između Izraela i Palestine, palestinskog naroda. Zapravo se radi o klasičnom holokaustu, nema tu nikakvog rata. Neko ko vas bombarduje sa avionima 5. generacije, a vi imate kamen. Mislim, gde tu ima rat? To je holokaust, to je potpuno uništenje jednog naroda. To je, taj plan je od samog početka, recimo, ja bih rekao da je to od 1871. druge, kada je prvi Jevrej, inače nisam antisemita, niti me zanimaju te rasne, religiozne i ostale suprotnosti, ja jednostavno govorim činjenicu. Prvi Jevrejin u britanskom parlamentu, odnosno u parlamentu Ujedinjenog kraljevstva Velike Britanije, bio je Disraeli. Tako se zvao taj čovjek. Moramo da znamo da je u to vreme, znači 1872. treće, je Ujedinjeno kraljevstvo Velike Britanije bila zemlja u kojoj, tako su oni to rekli, sunce nikada ne zalazi. Tako, znači, od Kanade do Australije, sve je to bilo njihovo, Indija, Indonezija, Pakistan, ovo, ono. Dakle, u tom periodu taj jevrejski lobi je došao do zaključka da bi jevrejski narod, da bi mogao da ima bilo kakav politički legitimitet, on bi morao imati neku zemljicu malu, znaš, čisto da imaju granice. Razumeš? Jer ovako pričati o Jevrejima kao o historijskom narodu, a da ti pri tome nemaš uopšte ni kvadratni metar teritorije. Razumeš? Nijednu instituciju. Dobra institucija je u egzilu, ali to ništa ne znači. Šta? Savet rabina tamo u Njujorku. Razumeš? On može da ima neku političku moć. Ali to nije to. Znači, da bi izraelski narod, da bi Jevreji mogli da imaju bilo kakvu influensu na politička zbivanja, globalna ili lokalna, oni su morali imati teritoriju. Morali su imati glavni grad, morali su imati simbole, morali su imati himnu. Razumeš?
Hatikvah, ja ne znam ko je to iskomponovao, to je njihova kao himna. Znači oni su morali imati neki, osim tog političkog supstrata i religioznog, jel tako, znači da su svi obrezani, da su sledbenici Jahveja, oni su morali imati i neku teritoriju. Da bi mogli da razgovaraju sa Rumunijom, sa Bugarskom, sa Amerikom, sa ovim, sa onim, morali su imati nekakav svoj glavni grad, morali su imati nekakve prerogative države. Otuda počinje priča, znaš. Sad, pošto je britanska kruna, odnosno većina monarhija u Europi tada, oni su svi bili obrezani. Bez obzira da li su bili Jevreji ili ne. I to su bili obrezani nekoliko generacija unazad. I to su bili obrezani po Mojsijevom zakonu. Znaš, ti recimo ako vidiš, ajmo recimo Papa Franjo, on je nesumnjivo belac i on nema u sebi ničeg semitskog. Znaš, znači ona kovrđava kosa crna, obrve crne, kolorit kože, to je sasvim drugačije u odnosu na belačko stanovništvo. Bez ikakvih rasnih implikacija. Jednostavno kažem da je Papa Franjo čovjek bele puti. Međutim, on je isto obrezan 9. dana po svom rođenju. Da bi mogao da dođe na poziciju vlasti. Jer mi kada govorimo o političkim, religioznim, finansijskim i ostalim influencerima, znači onim velikim igračima, ono što mi nazivamo satanisti, globalisti, ovi, oni. Oni ne di do tih pozicija, ni ja. Iako sam ja, verujem, bez imalo lažne skromnosti, ja sam inteligentniji od njih 99,9999%. Pa pogledaj princa Charlesa. Pa baš izgleda kao budala, čovječ. On je, kad ga pogledaš, on je teški budalaš. Ali je njegova moć, njegova influensa je 20 milijardi puta veća od moje. Zašto? Zato što ja nemam ulaz u taj krug. Zašto? Zato što oni su odabrani. Oni su odabrani samim rođenjem. I ti tu ne možeš da uđeš. Mislim, jaki influenceri, znaš. Ne onaj tamo Jevrej što prodaje tamo neke, znaš, džinđuve. On je mučenik, on je isto žrtva tih, kako bih ja nazvao, bankstera. Oni nisu ni satanisti, ja uopšte ne znam pravo ime da im dam. A globalisti onako nekako najsveobuhvatniji naziv. Globalisti. Znači, mada oni nemaju tu viziju globalizma. Znaš. Oni imaju samo jednostavnu moć. Njih zanima moć. I oni su samo do izvesnog stepena oni su sarađuju jedni s drugima, znaš. Ali čim dođe neki interes, bez obzira koliko je to, 20 šlepera novca ili 30 ili 50, tu prestaje svaka kooperacija. Znaš. Sad šta se zapravo dešava? Znaš, neka niko ne povjeruje kako je Rothschild prešao u Kinu i prebacio svoje zlato, jer tamo zlata nema. Znaš. Nema ni grama zlata. 2017. godine, to se vrlo lako može proveriti na internetu, kineska država ona ima sad tu negdje oko bratu, recimo da ima 4-5 kvadrilijona dolara u obveznicama, državnim obveznicama, znaš.
Ne da sam ja pozajmio Marko Janku, nego državne obveznice Sjedinjenih Američkih Država kojima se one obavezuju da će kupiti te obveznice u zlatu. I oni su tražili, ajde da bude svima lakše, $1 trilion. Tako, to je 1.000 milijardi dolara. Da im se za te obveznice vrati zlato u Šangaj, Peking ili gde već hoćeš. I Amerikanci su rekli da, nema problema, čovječe. I poslali su tanker pun zlata. Međutim, ni Kinezi nisu baš veverice, znaš. Oni su jednostavno, jer se to desilo 2016. Venecueli. Oni su jednostavno uzeli te zlatne ploče i počeli da ih buše. Razumeš? Poslije sloja od nekih 1/10 milimetra pojavio se metal barijum, koji je potpuno bezvredan. Ali je veoma blizu na periodnom sistemu elemenata, veoma je blizu zlatu po tvrdoći, atomskoj težini i tako dalje i tako dalje. Kina nikada više nije tražila da se te obveznice da se isplate u zlatu. A za dolar, pa to ne vredi, pa oni njima može, evo ajde, sad ćemo poslati 150 šlepera punih dolara, evo. Jer je to potpuno bezvredan novac. To je fiat. Dolar je fiat valuta. I sad šta se tu dešava? Znaš, da bi došlo ponovo do kohezije izraelskog naroda, oni su došli na ideju, jer sada su oni već moćni, sada im nijedan arapska država ili bilo ko drugi ne može im parirati baš ni u čemu. Oni su jednostavno odlučili da sruše Al-Aksu, jer drugi Solomonov hram, i prvi i drugi Solomonov hram, bili su sazidani baš na mjestu gdje se danas nalazi Al-Aksa. I zašto je to jako važno? To je važno zato što je ispod tog hrama, prvog, drugog i Al-Akse, se nalazi praktično bezbroj prirodnih tunela. Znaš, niko nije tu kopao, jer u ono vreme ljudi nisu ni mogli da kopaju tako čvrstu stenu. Znači, ima bezbroj tunela, pa oni misle da mogu naći još nešto da ukradu u tim tunelima, jer 65. godine naše ere, kada je Tit Vespazijan razorio Jeruzalem, on je sve pobio. Sve živo i mrtvo je pobio. Svi koji su ušli u Jeruzalem bili su pobijeni. Isus se sa nekoliko svojih generala izvukao, možda 1.000 ljudi je uspelo da pobegne. Oni su otišli kasnije u tvrđavu Masadu, gde su 71. Sami sebe pobili. Znaš, ali to je već jedna druga tema. I sad šta se tu dešava? Pošto oni ne mogu Izrael, on se sada nalazi zbog ove ekonomske situacije, zbog ovog rasula, znači s kojeg se ne može izvući, ekonomija se ne može izvući, oni su došli na ideju da će jedina koheziona sila koja bi ponovo okupila Jevreje oko neke ideje, iako Jevreji nisu narod, znaš, oni su konglomerat, oni su otprilike nešto kao sataraš nacija, znaš. Jer recimo, još od samog početka jevrejstva, znaš, kada su oni izlazili iz Egipta, Mojsije je rekao, svi koji pristanu da se
cirkumcisiraju, dakle svi koji pristanu da se obrežu, možete ići sa mnom, vi ste Jevreji. Znaš. Tako da je bilo ko, Egipćanin, onaj, crni, beli, žuti, zeleni, koji je pristao da se u pustinji obreže, on je postao deo izraelskog korpusa. Ali to samim tim ne znači ništa. To je samo jedna grupa, jedan konglomerat. Razumeš? Za razliku od Srba koji ti dođeš da, evo, krv, ti ćeš naći. I kod mene i kod tebe će naći R1A1. Koji nesporno dokazuju da smo i ti i ja istog roda. Razumeš? Tvoje dete, tvoja baba, tvoja strina, tvoja... Razumeš? I to se nikako ne može lažirati. Zašto? Zato što ta genska matrica, ona se ne nalazi u DNK ćeliji, u jedru ćelije. Ona se nalazi u mitohondrijalnom DNK. Tako da on ostaje 10 miliona godina isti. Znači, kod je potpuno isti, on se ne menja. Znaš, jer recimo ti i tvoja žena vodite ljubav, je li tako, ona zatrudni i tvoj sin ili ćerka, on ima nešto tvoga, nešto njenog. Razumeš? Ali ono što je u toj jedarnoj DNK, znaš, u toj koja je u jedru ćelije tvog deteta, nečijeg deteta, mog deteta, razumeš? Koji ima nešto tvog, nešto ženinog. Međutim, ovaj deo te formule, on se nalazi samo u mitohondriji, a mitohondrija organela koja rukovodi Krebsovim ciklusom, odnosno metabolizmom ove velike ćelije. I zato ona ne može da se menja. Znaš, inače, ti bi, znaš, to je neko dete recimo u 10. generaciji. On već ne bi imao, znaš, ne bi mogao da se prepozna da je to tvoje čukun unuče, osim ako vi date svaki po jednu kap krvi, znači, ovo je sigurno Marko. Znači, nema nikakve sumnje. Marko i žena se zove, recimo, Marija. To dete je sigurno to i to. O tome nema rasprave. Znaš. Međutim, kod Jevreja, znaš, oni nikada nisu imali taj genom, jedinstveni genom koji ih odvaja od bilo kojeg drugog naroda. Razumeš? Jedinstven haplotip, tako? Da, haplotip. Jedinstven i po tome ja znam da sam ja Srbin. Razumeš? A recimo tamo aboriđin u Australiji, on zna 100% da je aboriđin, on čisto dat krv ili tako, znaš. Ovo će reći, ti si aboriđin, razumeš? Izvinite, a vezano za taj Solomonov hram ili kako se već zove, da? Znači, sam ovaj sukob je fingiran i u neku ruku namešten da bi došlo do toga. Apsolutno. Dobro, mislim, Palestinci su, ko kažu, ispalili 3100 raketa iz Gaze. Da li je to istina, da li su to pravi podaci, otkud njima tolike rakete? To je ili je to samo propaganda? To je čista propaganda. Zbog čega? Zbog toga što je Izrael toliko moćna vojna sila da ja mislim da ne može se unijeti u Gazu jedan metak. Tu su sateliti, tu su dronovi, tu su kojekakvi, znaš, oni detektori metala. Ma imaju onaj infracrveni nišan koji na 100 km vidi buba švabu u pustinji. Ne postoji mogućnost da su oni unijeli to, znaš. A oni su morali da isprovociraju nešto da bi imali razlog za napad. A pravi razlog su tuneli koji se nalaze ispod Al-Akse, u kojima se krije bogatstvo, sam dobro razumeo? Pa, znaš šta, niko ne zna da li tamo ima nečega ili nema. Prava stvar je da se izgradi taj treći Solomonov hram, bez obzira što taj hram neće imati nikakvu svetinju, znaš.
Jer je prvi Solomonov hram i drugi Solomonov hram su imali svetinje. Koje svetinje? Znači kovčeg zavetni, Mojsijev štap, one 2 kamene ploče koje je Bog dao Mojsiju na Sinaju. Onda zatim menora, ona 7-kraki svećnjak, to je isto bilo svetinja, ali ona nije bila u svetinji nad svetinjama, jer hram je bio podijeljen u 3 dela. Svetinja nad svetinjama, tu je bio kovčeg zavetni. I tu je mogao da uđe samo prvosveštenik. I to ne kad njemu padne na pamet, nego kad ga pozove Jahve. A sad ću ti ja reći kako je njega Jahve pozivao. U drugom delu, drugi deo hrama koji se zove svetinja, tu je bila ta 7-kraka menora, gdje su, sveća je bila stalno gorila, i jedan misteriozni objekat koji se zvao bazen. On je bio napravljen od mjedi, bakar i cink, liči na zlato. I u njemu je bila jedna čudesna tečnost. Šta će se desiti? U tom delu su bili sveštenici koji su pratili kada bi izraelski bog Jahve hteo da priča sa prvosveštenikom, onda bi ta tečnost počela da hlapi, da evaporira, da postala je vidljiva. U svakom drugom slučaju to je bila jednostavno tečnost, bazen napunjen tečnošću, koja je bila mirna, koja je bila nepokretna, I onda bi sveštenstvo, leviti, odlazilo do prvosveštenika. I onda bi mu reklo, Jahve, Bog, hoće da govori s tobom. Onda bi prvosveštenik obukao jedan misteriozni predmet 4. oblika na kojem su bili 12 dijamanata. Najverovatnije to nisu bili dijamanti. To je bila neka sofisticirana sprava koja je njemu dozvolila da on uđe u svetinju nad svetinjama, a da ga kovčeg zavetni ne ubije. Jer vidiš, prvosveštenik Aron, brat Mojsijev, on je imao 2 sina, Joboam i Jeroboam. Oni su bili njegova 2 najstarija sina. I oni su, htjeli su da se naprave pametni, ušli su u svetinju nad svetinjama, bez toga, istog trena su bili ubijeni. A ima i drugih, ima i drugih delova gdje je kovčeg zavetni, baš ubijao. Recimo imali su oni, dok su hodali kroz pustinju, ostali su bez vode i onda je Marijam, sestra Mojsijeva i Aronova, ona je počela tamo da, nešto priča, kao, zašto si nas doveo, tu, ovo, ono, mi smo u Egiptu imali vode, hrane, ovog, onog, i kovčeg zavetni je 38.000 Jevreja ubio na mestu kao znak, uključujući, kažem ti, i Mojsijevu rođenu sestru. Šta hoću da ti kažem? Izvinite, to je stvar u toj relikviji koju taj sveštenik nosi da bi mogao da uđe u kovčeg. Pa on bez toga nije smeo da uđe. A to je neka sveta relikvija ili šta je to zapravo? Ja mislim da je to bio sofisticirani instrument. Uređaj, razumeš? Jer mislim... Ako je energetsko polje, onda ubija ljude u tom kovčegu. Šta je to? Neko isto sofisticirano oružje koje funkcioniše po tom principu? Apsolutno je to bilo veoma sofisticirano oružje, jer je Bog, eksplicitno govorio. Nema slučajno da se bilo ko tu približava, da proba da bude pametan ili tako nešto. Recimo, u jednoj bici, pa evo recimo još koliko je bila ta moćna sprava, kada su Jevreji prešli u obećanu zemlju. Prvi grad koji ih je dočekao bio je Jerihon. To je bilo, tu su bili Amaleci, jedan narod koji je bio veoma sofisticiran, On je imao konjicu u vreme jer Jevreji iz Egipta kad su išli, oni su bili pešaci,
A u svakom ratu konjica, laka i teška, protiv pešadije, razumeš, mislim, kakva pešadija, razumeš, razvalit će ih. I oni su to tako nešto, zidine Jerihona, oni su opsedali, ali ono ko mala deca. I onda je Bog rekao Aronu, odnosno Ješu i Navinom, jer Aron je tada već bio previše star. Sutra izvedi kovčeg zavetni, stavi ga pred zidine Jerihona i ja ću oboriti grad. I to se zaista tako desilo. Odnosno, Marko, tako piše u Bibliji, razumeš? Ja ne znam da li se to zaista desilo, ali tako je ostalo upisano, znaš. Onda zatim jedan drugi slučaj gdje su Jevreji su se opustili, jer im je taj kovčeg zaveta dao premoć u bitkama i onda su oni naleteli na Filisteje, isto jedan moćan narod, znaš, koji nije baš bio mač i kašalj. I nosili su oni sa sobom taj kovčeg zaveta. Međutim, Filisteji su bili mnogo bolje organizovani i razvalili su Jevreje, tako da su oni razbežali. I ovi su uhvatili kovčeg zavetni. To je jedini puta u historiji da je kovčeg zavetni bio uhvaćen u nečijim tuđim rukama, samo izraelskim. Međutim, šta će se desiti? To je bilo u vrijeme izraelskog cara Saula. U roku od nekih 10 dana Filisteji su poslali delegaciju kod cara Saula i rekli: brate, nosi tu skalameriju, pobi nas. Kaže, ubilo nas je do sad 40.000 za tu nedelju ili dve, koliko su oni njega držali u zarobljeništvu. Znači da je, ako nisi znao rukovat njime, to je onda bila veoma, veoma opasan instrumentarijum koji je naš. Sad šta će biti, Marko? 631. godine prije Isusa Hrista. Znaš, izraelski car Asa, to sad osmišljava priču. On je počeo da se sa Asircima liže. Znaš. Asirci su tražili da se u hramu Solomonovom stave njihovi bogovi. Znaš. I da im se klanjaju Jevreji. Međutim, taj jevrejski religiozni lobi, odnosno jevrejski religiozni vrh, znaš, jer oni su komandovali životom ovih ostalih, oni to nisu mogli da prihvate, čoveče, ni u kom pogledu da neki tamo kip nekog boga da bude barabar sa Jahveom u istom hramu. I oni su sakrili kovčeg zavetni, odneli ga prvo u Egipat, to je istina, znaš, zato što postoje dokumenti, a onda iz Egipta, nakon 600 godina koliko je taj kovčeg zavetni proveo u Egiptu, tačno se zna na kojem mjestu, na ostrvu Elefantina. Kako se zna da je baš tamo? Zato što postoje ostaci hrama jevrejskog koji je imao te dimenzije, znaš. Jer ni jedan hram Jevreji nisu smeli da podižu, sem ako unutra nije bio kovčeg zavetni. Znaš. I tako da su oni, to se može, ko govori engleski, to se može vrlo lako pročitati. U knjizi Sign and Seal autor je, sjetit ću ga se tokom razgovora. I onda zašto je došlo do razlaza? Uglavnom oni su odnijeli taj kovčeg zavetni u Etiopiju, gdje je on bio dosta dugo i on je danas u gradu Aksumu. Sad, Izrael, on zna, svaki Izraelac, od Benjamina Netanjahua pa do onog zadnjeg što bere jabuke,
da ako ti napraviš hram, a unutra nema nikakva svetinja, znaš, onda je taj hram samo goli zidovi, jel tako? Znači moraš imati, a oni mogu da naprave bazen, znaš, jer su isto dimenzije bazena su opisane u Bibliji. Oni mogu da naprave i tu menoru, znaš, taj sedmokraki svećnjak. Međutim, on nema svoju svetost, znaš. Šta je Izraelcima da 10 kila zlata i to je izlit. A svaki Izraelac zna da to, brate, to nije originalna menora, znaš. To ste vi napravili pre 6 mjeseci, znaš. Tako da ta menora, ona nema svetinju kontinuiteta, razumeš? Sad znam, recimo, svejedno je da li si ti Srbin, pravoslavac ili ateista ili ovaj ili onaj, međutim Pećka patrijaršija je za tebe svetinja. O tome se ne može pričati, razumeš? Osim ako nisi lud. Ako si lud, onda neću s tobom da razgovaram. Razumeš? Ali znaš, sad kad bi tu neko došli par zidara i naprave tu neku Pećku patrijaršku, evo vam, to vam je Pećka patrijaršija. Pa ja bi prvo rekao, brate, nemoj to, razumeš? Daj mi moju Pećku patrijaršiju. Tako da je Izrael sad, on će napraviti taj hram. On će zbrisat će Palestince. Čim su oni 2 puta ušli u Al-Aksu. Ja sam, veruj mi Marko, ja sebe smatram inteligentnom osobom, ali volim da se hvalim, ali sam mislio, brate, neće imati toliko, znaš, stvarno mislim, neće se osuditi. Jer to je ipak najsvetije mjesto muslimana. Jel' tako? Nema svetijeg. Onaj kamen u Čabi, to nije ništa. To je taraba. Al-Aksa je najsvetije mjesto. Znaš. Za svakog muslimana. Jer ono su Saudi. I oni baš na tom mjestu planiraju 3. Solomonov hram. Da. Zato što je to, pazi. A ovi Palestinci, da li oni znaju uopšte u što su upleteni, koja je vrednost ta Al-Akse, ta o kojoj govorimo, i da li su oni svojevoljno učestvuju u tom projektu, u tom namjernom izazivanju sukoba, ili su ih uvukli, perfidno su ih navukli? Uvukli su to, brate. Pa pazi, pa daj, nađi mi nekog Srbina koji ne zna šta je. Da mu ja kažem, aj brate, reci mi šta je Pećka patrijaršija. A on kaže, ne zna. Razumeš? Čovjek je ili je lud, ili hoće da se igra sa mnom. Znači, oni znaju, koja je vrednost 3. hrama za Izrael. Znaš. I oni znaju da će... Ja sam u Parizu, kad sam bio mlad čovječe, ko zelena trava, ja sam pričao s nekim Jevrinom, razumeš? Jer sam se ona išla, sa mnom je bila neka Jevrejka, lepa čovječe, lepa ko slika. I onda smo tako i pričali u međuvremenu. Znaš, ja sam bio propalestinski orijentiran. Znaš, ne anti-izraelski. Nego, razumeš, mislim, ne možeš ti s avionima da ubijaš tako ljude, čoveče. I tad mi je prvi puta taj mama kaže, pa mi moramo da sagradimo 3. hram. Ma jaka, daj, nemoj, molim te, kakav 3. hram, nemojte se zanositi tim glupostima, jer je u to vrijeme, znaš, palestinski narod još uvijek bio jak. Al-Fatah, pa onda, znaš, ove ostale militarne organizacije, znaš, oni su bili u Jordanu, Iraku, Hamas, razumeš? To su bile ozbiljne organizacije, podržane od gotovo svih arapskih zemalja. On kaže, mi ćemo napraviti 3. hram. Ja sam onako, znaš, napustio ga misleći, pa čovjek je budala, znaš, pusti ga nek fantazira. Međutim, znaš, on je to znao. Znaš, to još tamo od Babilona on kaže, znaš ono by the rivers of Babylon, čuo si tu stvar. Ako te zaboravim, Jeruzaleme moj, neka i mene zaboravi moja desnica. Znači oni su od onda ima taj by the rivers of Babylon. Pa to je song star koliko i
recimo od babilonskog robstva na rekama babilonskim, recimo da su oni bili 607. 607. je Nabukodonozor razorio grad Jeruzalim i poveo elitu u Babilon. Znači oni su, nek 5 godina nisu, nek su 6. godine napisali tu pesmu. Znači ta pesma je, koju mi slušamo kao Bonnie M, ona je napisana 602. godine pre Isusa Hrista. Pusti ju pa ćeš čuti tamo i samo prevedi sa sve, vidjet ćeš da je to ta pesma. Znaš. Znači oni su tu priču, ako te zaboravim Jeruzaleme moj, znaš, taj narativ je kod njih konstantan. Sad šta će biti? Ja mislim, znaš, ti znaš, ti si u tim vodama, to nije teorija zavere, to je zavera, to je prava zavera. Oni imaju novca u neograničenim količinama. Kovčeg zavetni nalazi se u Aksumu, u Etiopiji, odnosno u Eritreji. Oni mogu da dođu u taj grad Aksum i to je jedna mala crkvica. Hajle Marijam se zove, Majka Božja. Znaš, oni bi to mogli da razvale časkom, razumeš? Jer nema nikog, ima taj čuvar hrama i oni imaju neki štab, znaš. Nema vojske, nema ničega, razumeš? Ima tamo neka željezna ograda, ali šta je za Mosad da to odradi, razumiješ? 2-3 zolje, ose, sve to ode kragu, oni pokupe taj kovčeg zavetni i pobegnu. Međutim, gledaj sad šta će se desiti, Marko. Zašto oni to nisu uradili? Znaš, verovatno je njima pametnije, jer to su ipak Jevreji. Znaš, ja se to ne govorim kao antisemita, nego kao narod koji je sklon trgovanju, razumeš? Oni su verovatno došli pa rekli, čuj, brate, reci ti nama koliko to sve košta. Možda ih je razumeš, ti vrhovni visoki sveštenici, možda rekli, daj, ajde, marš, ne damo. Pa on su došli možda za poslije 6-7 mjeseci, znaš. Pa su rekli, čuj, brate, evo ti ček, znaš, evo ti hemijska, napiši tu cifru koju god hoćeš. Razumeš? Ovo je možda rekao, ma ne, ja se, znaš, ne predajem, ali njih je 10, recimo, znaš. Sad jedan od njih će reći, čuj, brate, znaš, jel da, ljudska je to, znaš, ljudski je to karakter. Ovih ostali 9 će odbaciti. A ovaj će... Ali Juda je uvek tu jedan. Uvek, razumeš? Onda su oni došli 3. put su nešto drugo, jer oni mogu, razumeš? Do beskonačno, a nikud im se ne žuri. Dobro, sad im se žuri zato što oni žele da se muslimanski svijet ne konsoliduje, nego da na brzinu, razumeš, razore Al-Aksu i počnu da zidaju. Poslije ti, brate, kad to počne da zida, tu će biti vojska, ovo, ono. Ali to nije to, Marko. Jer ti možeš sazidat Solomonov hram. Oni imaju tačne dimenzije, razumeš? Ali crkva bez svetinje u njoj, razumeš? Ona nije ništa, ona ti je pa obično tamo neka zgradurina, razumeš, bez svetosti u njoj. Znači ti moraš da staviš nešto zbog čega bi vernik došao da uđe u nju, razumeš? Inače ovako kao, evo to ti je 3. Solomonov hram, napravljen je baš tako kako piše u Bibliji. Znači oni dođu da otkupe zavetni kovčeg i da ga prebace tu. Gledaj šta je, najvjerojatnije se to već i desilo. Međutim, ima tu još jedan predmet visoke važnosti. Znaš. 1973. u vojnom udaru u Etiopiji ubijen je car Haile Selasije. Znaš. On je nosio na desnom ovom prstu, nosio je Solomonov prsten. Znaš. Sad o čemu se tu zapravo radi?
Znaš onu priču o tome da je car Solomon sreo caricu od Sabe koja je došla da vidi tu taj sjaj, taj glamur dvora cara Solomona. I ona je ostala tamo nekih 10-11 mjeseci, ona je u međuvremenu i zatrudnela. To ja ne tvrdim, to je legenda. Znači, to može biti i ne mora. Međutim, Marko, 20 godina kasnije na dvor cara Solomona dolazi jedan mlada osoba koja se predstavila kao Menelik, kao njegov nepriznati sin u ljubavnoj vezi sa caricom od Sabe. Ta epizoda je opisana u knjizi Kebra Nagast, etiopska knjiga koja znači Slava kraljeva, i kaže se u toj knjizi, ja ju imam na engleskom jeziku, ali može se naći. Ljudi koji žele da traže istinu, oni će ju naći preko Amazona. Meni je dala jedna moja prijateljica koja radi tamo za UNESCO. Popravlja freske u Etiopiji. Znaš. I pošto sam joj ja i ona smo se svađali, jer ona je bila profesorica renesansnog slikarstva na Kraljevskom koledžu u Cambridgeu. Ja kažem, daj, to je taraba, nemoj me opterećivati s time. To je, što je čula, na primjer, za Moravsku školu ikonopisa. Kaže, ona nikad čula. Svetski priznat. Marijan se zvala, Marijan Walton. I to je na mene zagotivila, znaš, zato što sam ja uopšte nisam bio tipičan Englez. Shvataš? Da se vratim, ona je otišla tamo i meni je poslala tu knjigu Kebra Nagast. Šta će biti? Kaže se da je Solomon dao Meneliku, svom nelegitimnom sinu, da mu je on dao kovčeg zavetni. Znaš. Međutim, to se nije moglo desiti zato što bi sveštenstvo skočilo i, razumeš, i zavrnulo bi mu glavu. To je bio previše svet predmet. Međutim, preće biti da je njemu dao da je Solomon dao u znak očinske ljubavi, da mu je dao taj Solomonov prsten. Ali ništa ne implicira, možda to i nije tako. Međutim, šta će biti? Car Haile Selasije, on ima svoje tako kraljevske regalije i on kaže, ja, car Haile Selasije, car careva i kralj kraljeva, lav iz Judina plemena, 275. linearni potomak cara Solomona i carice od Sabe, po milosti Božjoj i car Etiopije. Kad je on ubijen, njega je ubio poručnik jedan, znaš, što nije normalno, znaš, obično državni udar prave pukovnici, gdje je poručnik, mislim, razumeš, da bez veze. Ali je nestao taj prsten. On nikada više nije bio nađen. Gledaj sad, Marko, ovo nije teorija zavere, ovo je samo zdrav razum. Taj poručnik, znaš, ja mislim da on nije smeo da se igra sa tim prstenom, znaš, nego mu je najvjerojatnije Mossad rekao, daj momak, znaš, to treba nama. Znaš, mislim, ipak se ti ne možeš, ti tamo neki poručnik etiopske vojske, da ćeš ti uzeti jednu takvu relikviju, jel tako? I glumit šta? Budalu, stavit ćeš to na prst. Taj prsten je nestao. I ja verujem da su ga ovi, pa znaš, Mossad ima razne načine da te ubedi da daš ono što oni hoće. Jel? Ja njima nisam interesantan jer ja nemam nešto tako značajno zbog čega bi oni došli po mene. Tako da je taj prsten najverovatnije došao i da će ga Izrael pokazati kad tad. On je u njihovim rukama. Ali, znaš, nemoj me držati za reč. To je jednostavno, ja sad samo razvijam priču. I gledaj sad šta će biti. Znači, 1973. je ubijen
car Haile Selassie, 1978. Država Izrael pokreće jednu kolosalnu operaciju u kojoj ona premešta iz Etiopije u Izrael 70.000 takozvanih crnih Jevreja, odnosno falaša. Možda si čuo, ja sam Teši, kad sam ja to Teši rekao, Tešo, jesi ti vidio nekad te crne falaše koji se zovu Jevreji? Kaže on, jesam, bio je u Izraelu. Pazi, Marko, ti toliko znaš, nisi veverica. Izrael ne bi nikome ništa dao džabak. Toliko znaš. Ili opovrgni me ako nisam rekao istinu. Ne samo Izrael, niko više danas ništa ne daje džabaka. A pogotovo ne oni. A pogotovo ne oni. Znači, oni su doveli 70.000 tih falaša u Izrael. Šta su oni dobili? Znaš, jer ovi su njima teret. Znaš. Oni ne vole da rade, oni ne vole da žive u zgradama, oni ne vole da... Ne zato što ja mrzim falaše, razumeš? Nego oni su jednostavno i sasvim drugo. Iz kamenog doba, bukvalno kamenog doba, su oni u jednu visoko industrializovanu zemlju koja njima plaća svaki mesec keš. Zašto? Ma nema šanse, brate, da ja odem u izraelsku ambasadu i kažem, čuj, brate, znaš, daj mi šaru, daj mi državljanstvo, daj mi da se ja tamo uživam, da se vezim, znaš, svaki mjesec 3, 4, 5 hiljada, mene i moju familiju. I da ti to tako od 1978. A da zato legitimno ne dobiješ ništa. Jer oni su teret. Navodno. Znači, oni su morali dobiti nešto jako veliko. Znaš, i to je, verovatno to je bio kovčeg zavetni. Jasno, ovako. Pa kako vi vidite rasplet događaja na kraju? Šta će da bude? Da li će oni završiti taj treći Solomonov hram ili će sukobi eskalirati? Šta prognozirate po tom pitanju? Apsolutno. Pa pazi, to nema prognoze. Znaš. To je jednostavno zdrav razum i govori. Gledaj, Marko, na američkom kontinentu bili su veliki narodi. Dakote, Jute, Siuksi, Komanči. To su bili veliki narodi. Njih više nema. Palestinci će nestati. Na ovaj ili onaj način, znaš. Na ovaj ili onaj način, ali ako ti pogledaš, a to danas ti možeš na Wikipediji, 14. maja 1948. kada je uspostavljen država Izrael, on ćeš vidjeti tamo pojas Gaze, veliki Palestinci. Pa onda malo manji, pa malo manji, pa malo manji, pa dođe sad 2021. pa ćeš vidjeti koliko je sad. I oni će im to uzeti. Oni će, znači, proći kao Dakote, Jute, Siuksi, Neandertalci. Ostali muslimanski svet na Bliskom istoku, da li će to čutke gledati? Da. Mislimo, tu je i sultan Erdogan koji se zalaže za muslimane, braću muslimane u svetu. Ništa neće reagovati. Ni on, ni Egipat. Jedini Liban, možda Iran. Ne, neće ni Iran. Ni Hezbollah čak. Ne, neće. Zato što da su hteli, oni bi već reagovali. Znači nema, oni su sad svi, kakav Erdogan, pa to su priče za malu decu. Znaš. Ja mislim da se on i Netanjahu ližu. Pazi, ja nemam nijedan dokaz, znaš. Ali figurativno, ne bukvalno. Ne, figurativno, znaš, ne zanima me bukvalno. To mislim da sarađuju, to su globalisti, su jedan i drugi. Pa oni nemaju, brate, oni nemaju veru, znaš. Srpski globalista i hrvatski globalista i muslimanski globalista. Sve je to isto, da. Oni su u ljubavi, čoveče, razumeš? Oni su samo za ove narod goli, razumeš? To oni kama daj, znaš. Idemo mi na večericu, znaš, da vidimo, da mi podelimo lovu,
Oni nemaju naciju, čoveče. Onda oni ne bi bili globalisti, nego bi bili nacionalisti, znaš. Ili suverenisti, znaš. Razumeš? Ne, ba njima je samo otimaj, varaj. Agenda da se sprovodi i to je to. Da se agenda dovede do kraja. I konglomera da jača. Eto, znaš. Znači, tu da će jordanski kralj Husein, oni njemu podmetnu neku englesku starletu, jer on je čovjek još dok je bio, oni su njemu glumice redovno. Audrey Hepburn je on obožavao. Izraelci mu to sređivali, a? Ne, Englezi. Pa sve jedno Englezi ili Izraelci, da. Mossad i MI5, MI6, to je sve sve je to umreženo. I onda je taj jordanski kralj Husein, on je padao na dupe za Audrey Hepburn. Jel to hoćeš? Brate, sad će doći avion, sad ćemo mi to, znaš, pada. I onda oni kažu, Audrey, evo ti, sestro, napiši cifru na ček i doći ćemo mi po tebe posle par dana. I naravno, Audrey, znaš, pošto je između čeka, a ona da kaže neću, bra. Pa onda nema više uloga. Znaš, budi tamo, peri suđe po nekim restoranima i tako. Razumeš? Znači, Iran je pod uticajem globalista i njihov nuklearni Iran. I nuklearni program njihov je lažan u potpunosti, to je sve izmišljena priča. Potpuno izmišljena priča. Prvo, zato što oni to ne mogu da naprave. Drugo, pa oni su svi, znači svi kompletan iranski vrh je studirao na Cambridgeu. Svi. Pa da. Pa Rajiv Khan, kradonačelnik Londona, on ti je brat ovom ajatolahu iz Irana, jednom od drugi, treći. Hamneju. Nije Hamneju, jednom od te 3-4, vrlo visokom, znaš. On su braća, čoveč. I to rođena, verovatno. Rođena, da. Znaš. I ti sad tu, oni, znaš, a on tu tamo nešto kao Iran, mi ćemo Iran naučiti pameti. On Iranac rođen u Teheranu, brate. Razumeš? Pa da, Rajiv Khan. Znači, oni nemaju naciju, oni imaju samo agendu. To je ono što njih povezuje. Vera, nacija i ti neki, kažemo, mali interesi, to služe samo da zavade nas obične ljude. Da zavade obične ljude. Da ti stičeš dojam da ti učestvuješ u nečemu. Znaš. Idemo sad tamo demonstrirati protiv ovoga, onoga, znaš, mi ćemo napraviti ovo, ono, čisto da se ispaci energija iz tebe, ti odeš tamo, onda odeš gledaš parove i to je to. Zaspiš i onda kažeš tamo svojoj ženi, ali sam im majku, vikao sam mu svašta, rekao sam mu da je đubre, rekao sam mu da je ovo, da je ono. Razumiješ, njega to uopšte ne zanima. Čak šta više, izvini što te prekidam, i ti i ja znamo da sve te kvazi demonstracije, da to u stvari vlast podmeće. Naravno, službe lokalne. Ma da, čovječ. I strane i lokalne u saradnji. Ma da. Što se vas pitam, još jedna stvar za kraj, ovako ukratko, da li je to može biti uvod u neki, mislim sad konkretno ta priča, uopšte ceo projekat globalista, sve što smo imali zadnjih godinu dana, da li to može biti uvod u neki veliki rat? Ili priprema terena za... Ne, ništa od toga. Maka. Pa oni, njima to ama baš ništa ne. Njima rat znači samo sa jednog aspekta. Jer pazi, i ovi su za istu agendu. Znaš. I ovi u Moskvi, i ovi u Vašingtonu, i ovi u Vatikanu, i ovi u Pekingu, u Berlinu. Ma ne, to... Znaš, ako si bio mali, kad si bio mlad, ne znam, jesi čitao Alana Forda. Ja sam malo zakasnio, nešto što sam uspio onako retroaktivno da nabavim. Sir Oliver Bing, imam tu neke, znaš,
mašine, Cena prava sitnica, daj, dođi, razumeš, ovaka može, brate, dolazim iz kešira, to njih zanima. Razumeš? Jer njih, to kažem ti, oni nemaju taj osjećaj nacionalnog identiteta. Ni Severni tok 2, ni tu neće biti nikakav kuršuc, ništa. Šta? Oko Severnog toka 2, ni tu ništa. To će se jednostavno malo natezat da bi se podigla cena, ali nema. Pa pazi, Putin je na linku, znaš. Svi su oni na linku. Ovaj Putin je, kako stvari stoje, globalista. Pa, apsolutno. Jedino ja nisam na linku. Znaš zašto? Pa zato što sam, brate, njima beznačajan. Lukašenko se opire onako, deluje mi da se... Deluje mi da se drži rukama i nogama. Ali on ima narod u sebe, znaš. Ali kažem ti, mislim, samo ti beznačajni. Mislim, šta bi on imao od mene? Razumeš? Zato sam ja u mnogo boljem položaju, recimo, od Putina. Jer mene sigurno neće doći ubiti. Zato što to košta benzina, pa to košta metak, pa... Znaš, možda ja nisam ni... Onda ovaj ubica, on traži možda 150.000, znaš. A ja imam u džepu, razumeš, živim nekim normalnim životom. Nisam im isplativ. Razumeš? Tako da, nema, pazi, rat se ne izaziva, rat se kreira. I onda oni tu fino sednu kao, a šta ćemo sada radimo, tu se jede, tu se... Ide niz vodu i to je to. To je to, znaš. I to, znaš, ti neki koji misle da su moćni, oni su moćni dok te ne kažu, ajde, momak, ideš niz vodu. Bez obzira koliko si ti moćan, znaš. Tako da, nemoj se, neka se niko ne plaši Trećeg svjetskog rata. To će oni tako, znaš, praviti gluposti. Oni moraju da isteraju Palestince iz Al-Akse i onda kreću onda će ceo Jeruzalim oni fino da očiste, znaš. Jer kad nestane Al-Akse, onda Palestinac više nema šta da radi u Jeruzalimu, znaš. On je tamo bio kao čuvar Al-Akse i tih tradicija ovoga ili onoga. Međutim, kad oni preuzmu Al-Aksu, on će, brate, daj da ja pobegnem, jer stvar je propala. Razumeš? I to će se desiti. I oni će jednostavno, Jeruzalem će biti etnički apsolutno čist, Izrael će biti apsolutno čist i to je to. I onda će oni na temelju toga, oni će formatirati svoju novu historiju. Znaš, u kojoj neće uopšte se nigde pominjati Palestinac. I onda će ta formativna historija koju će napraviti, oni možda već i sad imaju, razumeš? Samo će to ubaciti u škole, na fakultete, ono, kroz medije i gotovo. I niko za 10 godina, ti kad prođeš Izraelom i pitaš, čuj, brate, daj mi pokaži neko selo gdje su živjeli Palestinci. Hoću tu, kakvi Palestinci, čovječ, šta lupaš? Razumeš? Sve mi je jasno. Eto, to je to. Hvala. Siguran sam da će to biti jasno i tvojim gledaocima. Hvala puno, gospodine Čeler. Naravno, možda neće biti veliki rat, ali dolazi ekonomski kolaps i nestašica hrane. Biće svakako teško nam običnim ljudima. Biće svakako teško, da. To znam. U tom smislu da, ali rat ne. Ako imate ovako još neku reč za kraj da nam kažete. Pa ja bih hteo da zamolim sve koji gledaju i prate Marka. Ja sam otvorio svoj YouTube kanal i on se zove Svetovi u prožimanju. Do sada sam napravio nekih 6-7 emisija i sve su moderne, nove i svakako kontroverzne u odnosu na gledaoce koji slušaju vesti svakodnevne, pa bih vas zamolio da me zapratite, da me pratite, da me lajkujete, da me dislajkujete, da ostavljate komentare, ali da gledate. I ono što je najvažnije, da donesete vaš sud.
Ja se odričem toga da sam ja jedini čuvar istine. Ali morate i taj aspekt pogledati. Da bi mi bili oponenti ili da bi mi rekli Ilija, to je odlično što si rekao. Hvala. Znači, zapratite me i slušajte pametne stvari. Hvala. Hvala još jednom, gospodine Čelar, na vašem vremenu i... Hvala i tebi što si me pozvao. Zadovoljstvo je moje i naravno ja ću uvek biti spreman da dođem i da dam svoje viđenje. Jer ovo što sam ja danas rekao, ja ničim ne tvrdim da je to apsolutna istina. Da je to neka sveta krava današnje političke scene. Ja sam samo dao jedno viđenje koristeći zdrav razum i povezujući, asocirajući stvari koje se dešavaju. Naravno. Hvala još jednom, gospodine Čelar. Zadovoljstvo je još jedno moje. Hvala. Nema na čemu. Pozdravit ćemo naše gledalce, pa do sljedećeg viđenja. Svako dobro i prijetno. Također i tebi i tvojim gledalcima.